Dosta mi je više. Umorna sam. Znaš ti koliko je sati? Spava mi se. Što se ne javljaš? Ne buljim u telefon, čitam lektiru. Ko su ti prijatelji? Ne mogu više ovog ćaleta. Danas sam bila u školi. A što te zvala razredna? Kažnjena si. E, a ko je ona sad pa da mi zabrani da izlazim? Ma ništa mi nije zanimljivo. Nosit ćeš ti meni džakove. A ne mogu više ovo da izdržim. Da nije ta suknja prekratka? Meni se tako sviđa. Na šta ličiš? Šta mi fali? Znači, kako smar. Sredi taj kaos u sobi više. A ne, opet počinjem. Da li roditelj treba i može da bude prijatelj detetu? Čak 75% ispitanika naše ankete se složilo, dok je podjednak broj onih koji se ne slažu ili su neodlučni. Za učesnike današnje debate nije bio problem da zauzmu suprotne stavove, da ih bolje upoznamo. Jana voli da priča, slika, troši pare na gluposti i uči kineski. Ne voli dosadne ljude i morske plodove. Tea voli da kuva, bude unikatna i nasmejana, voli muziku i nakit. Ne voli ljude sa predrasudama, ne voli breskve i aktualne trendove. Vasilije voli muziku, ne voli da pleše. Ilija voli lov i ribolov, kuvanje i istoriju. Ne voli matematiku i ostale prirodne nauke. Da li roditelj treba da bude i prijatelj? Roditelji uglavnom žele da budu i autoritet, ali i da im deca pričaju njihove tajne i da slušaju njihove savete. A opet, deca, pogotovo u tinejdžerskim godinama, nisu baš tako otvoreni da pričaju sve svoje tajne roditeljima. Koja je prava mera? Da li roditelj može i treba da bude prijatelj i da li je to ono isto prijateljstvo kao sa vršnjacima? Možda bi zapravo bilo najbolje da mi sad to izdebatujemo i da vidimo šta kažu naši mladi o tome i da li imaju neko svoje iskustvo koje bi mogli da podele sa nama. Da li roditelj treba i može da bude prijatelj? Pa mislim da može, ali da to treba nekako baš ograničiti. Nije lako hodati tu liniju između biti dobar autoritet i biti prijatelj. Ti ne možeš da budeš oba u svakoj situaciji i to će jednostavno napraviti problem u tvojim odnosima između tebe i tvog deteta. I takođe, ja mislim da dosta utiče ta neka generacijska razlika, gde, ja mislim da češće to dovodi do konflikta, gde roditelj ne vidi isto kao i dete i onda tu se nekako sudaraju i teže probijaju to. I onda tako to ume da se pretvori u neku još veću glupost nego što bi trebalo da bude. Vi ste tim protiv. Znači, vi tvrdite da roditelj ne može da bude prijatelj. Koji su još razlozi osim generacijske razlike i ovoga što smo sada pomenuli? Naravno, dete treba da porazgovara s roditeljem ako ima neki problem i ako smatra da je roditelj dobar sagovornik, ali ne, ipak se ne slažem, ipak tu treba da se nađe generacijski odnos između roditelja i deteta, a dete mora da nađe nekog svoje generacije koji će da razgovara s njim o temama koje, naravno, generacija svaka ima. Znači, oni tvrde da ne može, ali vi kažete da ipak može. Zašto može? Pa, ja mislim da oni su spominjali generacijski odnos. Mislim da generacijski odnos nije baš najvalidnija reč, zato što danas imamo izuzetno mladih roditelja, ali isto tako imamo i starijih roditelja. Zapravo poenta jeste da mi nekad moramo i doći u taj sukob sa roditeljima i da prosto razmenimo mišljenje. Oni su ponekad u pravu, ponekad smo mi u pravu. Prosto treba da budemo objektivni. Ako nismo objektivni, onda ne možemo da dođemo do zajedničkog kompromisa. I zbog toga bi roditelji trebali da budu prijatelji. A su to prijatelji isti prijatelji kao što si ti sa svojom drugaricom iz srednje ili to prijateljstvo ima opet neke nijanse? Naravno da ima nijanse, zato što ja naravno neću moći da pričam sa svojim roditeljima o istim temama kao što ću moći da pričam sa svojom drugaricom i naravno neću moći da tražim iste, na primjer, savete. I savete koje dobijem, znam da neće biti isti, zato što će moji roditelji se gledati tu priču s neke druge strane, sa neke starije strane,
koja možda ima više smisla, zato što mi oko kad smo mlađi, ne sagledamo sve što nam se dešava tako nekim zrelijim očima i vidimo možda šta će biti danas za sutra, ne danas za sledeću nedelju ili tako. Dobro, koliko sam shvatila, ovdje pričamo opet o nekim nijansama, nijansama autoriteta, nijansama prijateljstva, različitim vrstama. Ide u redu da se slažemo da postoje različite nijanse. E, hajde sada da se malo odvojimo i da postavimo pitanja ovom suprotnom timu, da oborimo te njihove argumente i kažemo zašto oni nisu u pravu. Može? Ne možeš da ti izjavne rečenice, nego da bude u formi pitanja. Možete obrazložiti koji se ti te nalazi, da možete da prijete. Možete da mi postavite pitanje, da li ste došli do tog ključnog pitanja, šta je to vas isprovociralo u njihovom govoru? Mislim da nekako ako dete želi da prekine taj odnos, treba da može, ali nekako ako je stalno tako u nekom prijateljskom odnosu, ti praktički ne može. Koliko sam shvatila kako se forsira taj odnos, kako da prekine? Da. Okay. Nije to druženje kao što ti odeš na kafu sa svojim prijateljima i onda sedite i ne grickate kokice i gledate film. I pričate o, ne znam, nekim sto tema koje vam padnu na pamet. Prijateljski odnos sa roditeljima znači odnos poverenja i odnos razgovora između vas. I ako vi već imate taj prijateljski odnos i ako prosto u jednom momentu osetimo da više to ne želimo ili da imamo dovoljno godina da već želimo, ne znam, da ostvarimo svoju porodicu, da prosto idemo nekim drugim putem, za koji roditelj ne mora da zna apsolutno sve. Poenta je razgovor. Moraš da razgovaraš sa roditeljima. A kada razgovaraš sa roditeljima, dolaziš u situaciju da ti roditelj postaje prijatelj. A kada ti je roditelj prijatelj, tada imaš sve na svetu. Sledi jedna dramska pauza. Jeste vas da je smislili pitanje za njih dvojicu? Jesmo. Vidim da čekate. To osjetim na energiju kako dolazi s ove strane, pa taman. Naše pitanje za vas je zašto vi mislite da roditelj ne može da ima autoritet nad detetom ako su prijatelji? Dobro pitanje, pre svega. Ajmo sad vi hvala, pa Nismo to na to mislili, ali mora da postoji autoritet. Na šta ste mora... mislili? To ste rekli. Aha. A na šta ste mislili? Pa, poštovanje, pre svega. Gubi se poštovanje ako nema prijateljstva. Da, mač poštovanje, ipak treba da se zna ko je roditelj, a ko je dete. I pre svega taj autoritet. Ako se, naravno, nismo, da razgovor je ključni između roditelja i deteta, ali ta granica prijateljstva, to već prevazilazi i po autoritet i poštovanje prema roditelju. Ja imam pitanje, pošto si sad to tako ispričao, šta za tebe predstavlja autoritet? Za mene autoritet pa predstavlja da roditelj ipak ima neku, tako da kažem, kako... Kontrolu? Kontrolu, da, nad, ne baš potpunu kontrolu nad detetom, ali da roditelj ipak, da dete ne može da se ponaša kako ono hoće, nego da roditelj... Daj mi neki primer konkretan, malo mi ovo sad... Dete se ponaša previše opušteno, počinje da psuje i da se izražava vulgarno. Dobro, nećemo da psujemo. Ali, ili nešto gore. Da, ali... Naprimjer, ima problem sa alkoholom i šta onda roditelj treba da uradi? Pa, roditelj treba da ga prvo da mu kaže da to u stvari nije dobro i da to nije u stvari dobro za njegovo zdravlje i da ga posavetuje iz njegovih, od roditelja, drugara, kako su imali možda neki problem ili kako su se od toga, ajde kažemo, odvikli, ali da ga pre svega posavetuje. Kako misliš da ćeš ti da izađeš pred roditelja i da mu kažeš to i da očekuješ od tog roditelja da ti pomogne, a da ga dobar vremenski period držiš na distanci?
I da zapravo bežiš od toga da, jer misliš da s tim odnosom tvoj roditelj gubi autoritet. Ako ti imaš dobar odnos sa roditeljem, sa mamom i sa tatom, to će njima da imponuje. A ja se ne bih složila sa tim da roditelj ne može da ima autoritet zbog toga što upravo ako nam se pruži određena vrsta slobode, mi ćemo tu slobodu znati da iskoristimo. I nećemo je koristiti na glupav ili neki nepromišljen način, nego ćemo tačno znati gde su granice. A roditelji neće morati da nam ih postave, zato što upravo zbog tog prijateljskog odnosa i tog poverenja između nas. Da možemo sada da dođemo do zajedničkog zaključka i da vidimo da li su se neki stavovi možda promijenili ili ostajete skroz pri onom što ste na početku rekli. Slažem se s tim stavom da roditelj treba da bude, treba da u nekom pogledu da budeš prijatelj. I to pitanje što si postavila kao da nemamo istu percepciju. Pa ja ne mislim isto da ćeš ti sad otići sa svojom mamom i da će ti ići okolo ručiti pivo i da će sad da pričate, ne znam ni ja. Nego, poenta je kao, ja ne vidim, mislim da je normalno da ti imaš redovne konverzacije, ono, sa roditeljem, da deo toga što ti je on roditelj, jeste ti dođeš, pričaš kako ti je bilo, šta si radio, i onda posle toga spređete, šta je bilo u školi, jesi, kao, imao sam neki problem sa ovim drugarima, da proćaskate tako. I sad ja to ne vidim baš kao prijateljski odnose, ja to više vidim kao nešto što ti kao roditelj moraš da radiš. Normalan segment odnosa. Apsolutno, da. A vi biste to drugačije nazvali, vi biste rekli da je to prijateljstvo. Znate kako, to u jednom dijelu jeste nešto što roditelj kao roditelj treba da svakodnevno sedne, porazgovara sa svojim detetom, pita ga kako je bilo u školi, da postoje te neke stvari koje svaki roditelj treba da kaže svom detetu, da ga nauči o nečemu što sme i što ne sme da radi, da ga nauči neke posledice koje neke stvari mogu da donesu i to sve stoji u tome da su to teme o kojima svaki roditelj treba da priča sa svojim detetom, bila ta tema prijateljska ili ne prijateljska, zavisi kako gledate. Ali mi mislimo da roditelj može da bude prijatelj u smislu da ja stvarno mogu da kada mi je loš dan, kada se desi nešto, ja mogu da dođem svom roditelju i da mu kažem bez da me pita, bez da on sam mora da pokreće temu o tome, da ja mogu da dođem da mu kažem bilo mi je loše i znam da će da sedi i da me sasluša i da će neke stvari da sagleda kao moj prijatelj i da neće sve da sagleda kao roditelj i ako mu kažem da sam uradila nešto loše, on neće odmah da gleda kao roditelj i kaže sad ću te kaznim zato što si uradila nešto loše, nego će da sedne, da sasluša, da sagleda zašto sam ja to tako uradila, da li sam mogla da uradim nekako drugačije i znam da će mi dati savjet koji će biti pomešan sa tim nekim osjećanjem roditelja da mora da me zaštiti, ali će biti pomešano s tim nekim osjećanjem prijateljstva gde će da vidi kako će to uticati na mene i na okolinu. Ne znam da li si imao priliku da upoznaš nekoga ko zaista ima loš odnos sa roditeljima. Nekoga ko nema priliku da porazgovara sa svojim roditeljima i nema priliku da mu se otvori i da mu kaže e mama, e tata, ja sam danas imala jako loš dan. Postoji toliko dece koja nemaju dobar odnos sa roditeljima i koja pate, koja ne smeju da kažu neke stvari svojim roditeljima zato što su svesni da će posledice biti izuzetno kobne po njih. Sve zavisi od deteta. Da dete ako hoće da razgovara i kaže e, ja sam imao loš dan, ima do deteta koje je stidljivo u sebi koji kaže a neću njega, ipak ću ja da se ispovedim sa prijateljem. Tako da, postoje razne vrste dece koje bi nekako drugačije izražavala svoje osjećanje, svoje emocije time što neće roditeljima odmah da kažu, neko će pred prijateljem ponuti k roditeljima. Tako da, za sve postoji nešto, tako da kažem. Znači, individualno je. I koliko sam ja shvatila, najbitnije je da taj odnos se ne dešava samo tako,
nego se on gradi vremenom i taj razgovor nije jedan razgovor, nego je to razgovor kroz godine vašeg odrastanja da biste vi došli s 20 godina i rekli mama, tata, imam problem. Znači, mislim da smo se na tome usaglasili.